Iako mnogi gradovi u Srbiji tokom letnjih mjeseci zbog visokih dnevnih temperatura imaju problem sa vodosnabdevanjem, to u Pirotu nije slučaj. Vodosnabdevanje je uredno, kaže direktor vodovoda Zoran Nikolić. Prema njegovim rečima, jedini problem sa vodosnabdevanjem ima nekoliko domaćinstava u selu Petrovac, gde je postavljena cisterna. U sistemu Pirotskog vodovoda su ceo grad i 23 sela. Svi imaju dovoljno količine vode, ne apelujemo da štede, mogu da troše vodu koliko žele, za razliku od nekih drugih gradova u Srbiji. Obično imamo samo apel da se voda redovno plaća. Što se tiče sela, pošto je to deo našeg sistema, 23 sela u našem sistemu i uglavnom možemo da kažemo da je situacija zadovoljavajuća, znači svi imaju uredno vodosnabdevanje, sa jednim malim izuzetkom sela Petrovac, gde nekih 6, 7 ili 10 kuća ima problema sa vodosnabdevanjem. Mi smo tamo postavili cisternu i pokušat ćemo u narednom periodu da rešimo i taj problem. Ali znači jedna opšta ocena je da bez obzira na veliku potrošnju, na ove velike vrućine i toploti talas koji je bio, uredno je vodosnabdevanje kada je u pitanju Pirot i okolina, odnosno sela koji su u sistemu vodovoda. Iako nije bilo u planu i programu za ovu godinu, ekipe vodovoda rade na zameni azbestnih cevi u ulici Visočki put. Ove radove vodovod finansira iz sopstvenih sredstava sa 6 miliona dinara. Rok za završetak radova na zameni vodovodne mreže je 1. septembar. Ovo je ovde azbest. I ono što je možda za nas je ovo bio neplanirani posao, ovo je trebalo da radi sve koridori Srbije, međutim jednostavno oni kažu da u svom planu to nemaju, oni jednostavno imaju samo asfaltiranje, a stvarno bi bilo šteta da cevi koje su dotrajale i koje su azbestne budu zalivene asfaltom. Upravo zato smo mi kao javno preduzeće ili grad Pirot preuzeli na sebe obavezu da ovde zamenimo stare azbestne cevi, kada to završimo onda će koridori Srbije asfaltirati ovu ulicu i to bi bila ta priča sa ovom ulicom. Ono što je interesantno, treba znati da je skoro 1000 metara dužine sa priključnim vodovima ovde. Do kraja godine, kaže Nikolić, uglavnom će biti radova u selima na kružnom putu.